Zdravo svima, dobrodošli na kanal Banelone. Samsung televizor 32 inča, malo stariji, nije onaj pametan, ali nema ni veze. Ima vertikalne štraftice ovako ovde. Pozadinsko svetlo radi normalno, sve ovako radi ok, ali i to se pojavilo. To može da bude flat kabel ovde koji je sa ove donje ili gornje strane, da gubi kontakt, pa se pojave štraftice. Ali mislim da ovde ipak to nije problem. Jer ovde kako ga treskam ovako sa svih strana, nema ništa da deluje da je kontakt u pitanju. To se obično ne popravlja, eventualno ako se može da se zaglavi to sa nečim da bi bila dobra slika, ali mislim da je ovde ipak T-Con pločica u pitanju, pa nadam se da je nešto što možemo da popravimo. Možda se isplati da se popravi, možda ne. Rasturio sam televizor, došao do ove T-Con pločice, reflowao sam 3 čipa za svaki slučaj, očistio i ovde sam imao 2 elektrolitska, odnosno tantalum kondenzatora. Evo su ovde, jedan drugi, jedan je 47 mikrofarada, drugi 33, mislim da su to oznake. Koji ja napao nemam pojma, ali sigurno nije neki veliki. Ovdje imamo, piše VIN ulaz 12 V, ovo je rating za oznaka za osigurač 3 ampera, znači ne verujem da ovdje ima 125, jel? Sad oni su bili ovdje. Oznaka ova bela crta što vidimo je u stvari plus, znači kod ovih kondenzatora plus je označen i plus ovdje, a vidimo i minus da ide ovdje minus oko konektora i ovdje i na pipalicu sam proverio, znači dole su minusi. Sad fora je što 47 mikrofarada je dobar, a ovaj 33, opet kažem, mislim da su to oznake da su 3 broja, bilo bi drugačije, evo smešno. Znači ovaj kondenzator je neispravan i sad ja takav naravno nemam, ali zato imam drugi. Vidjet ću kako može elektrolitski, što da ne može, šta. Možda i to ovo neka marka XY, ali proverio sam ga, dobar je 47 mikrofarada, mali SR i 35 V. I mogu da se nadam da neće da smeta. Ovo ide zaštita na televizor ovako i sada vidimo sad. Znači ide preko i on će smetati izgleda, ali neće smetati ako ga stavim na ovu stranu. Ok, znači evo stavimo ga ovdje i mislim da neće biti problema. Sad ću to da povežem i da vidimo kako vraćam pločicu, u suštini malo i taj deo da snimim i da probamo. Evo ga ovdje, ne udara u metal, ne smeta ničemu. Pre svega uzeo sam ovako drveni jedan šaciger i pipkao ove flat konektore, malo jače, malo slabije. Kao i ovdje ovaj deo lima sam malo povukao gore, ovdje se vidi pločica gdje su oni baš tanki flat kablovi koji idu direktno na ekran. I njega sam mrdao nešto, ništa se ne dešava na panelu, znači nije do tih kablova, nego vjerovatno do ove ploče. Sad smo utvrdili za taj kondenzator da je potpuno otvoren, nadam se da je to slučaj. Sad ću ja montiram pa ćemo da vidimo. Uključujemo struju, probamo i ništa nismo radili. Isti problem je ostao, znači 99% je problem u T-Con pločici ovoj. Polovna je otprilike oko 4-5 hiljada za ovaj televizor, a s obzirom da je on star jedno 15 godina, pa sigurno je polovan, ispravan, jeftiniji ili slične cene, tako da on isplati se popravka, ali utvrdili smo da nije ekran, nisu flat kablovi ekrana, kontrolna ploča ova matična i napajanje radi, pozadinsko radi, znači šta nam ostaje samo T-Con pločica i to je to.
Hvala što ste gledali, vidimo se drugom prilikom. Pozdrav!